I pozdrav i sve su dobrodošli u moj novi gameplay, ljudi, danas igramo YouTuber's Life ili ti život YouTubera i serovci. Ja sam nekih 2-3 minuta igrao, evo imamo sada 602.000 subscribera ili ti pratilaca i serovci, sada muvamo Clarisu. Znači, moramo što duže da pričamo jer želim da je oženimo. Znači, pokušat ćemo u ovoj epizodi, ako ne uspemo, da je oženimo, to je da nam bude sad žena, znate. To će biti ekstra, ako uspemo, naravno. Ok, ona sada tu igra nešto, ali mi ćemo sada snimiti jednu igricu, čisto. Kupio sam da neke igrice, ok, ovu igricu ćemo prodamo, pošto ona, ok, ona je tu. Neka ona stoji tu, naša buduća žena neka stoji tu malo kod nas, ali mi ćemo sada snimiti neku igricu, ovu smo snimili, bili, ok, septembar 10. ovu nismo snimili, tako da idemo sada snimimo ovu Isenovci igru, idemo next. Ok, Isenovci, igrica se renderuje, idemo sada mi malo da ospavamo i $622 smo zaradili od prošle igrice, što je neverovatno. Ok, sad ćemo i da jedemo malo, ona je i dalje tu pa ćemo još malo popričati s njom. Ajde, uzet ćemo salatu neku da jedemo, čisto i, gdje si pošla ti, moram pričati s tobom malo, Clarisa, nemoj to da mi radiš, Clarisa. Znači, i serovci, moramo sada nju malo da smuvamo, znate. Ok, evo pričaju, tako da ćemo ići tu, pa ćemo ići ovako, pa ćemo ići ovako. Pa ćemo ići opet talk, čisto da se popuni ovoj serovci do kraja. Ok, evo ovaj, gledaj ovo, vate, $665 i serovci bismo zaradili od prethodnog klipa, što je neverovatno. Serovci, otvorilo nam se ovo, tako da ćemo mi sada, gdje imamo šta je ovo? Ok, ovo imamo do kraja, ovo imamo, ok, gdje imamo šta je ovo? Ok, ovo smo upgradeovali, što je ekstra. Tako da, odavde ćemo da izađemo. Ok, oni i dalje pričaju. Dajmo šta bi mi mogli... ok! Da zajedno snimimo igricu i senovci. To će biti ludilo. U ovaj na crveno. Ok. Ajde, ovu ćemo da snimimo. Znači, snimamo sada ovu igricu zajedno sa njom. Da vidimo kako će ova igrica proći. Ok, idemo next. I senovci, snimamo igricu sa našom devojčicom, kao što vidite. Vidjet ćemo kako će sada ova igrica proći. Ja se nadam da će da se dobro pokaže. Ok, ajde stavit ćemo ovo. Dobro. Ok, ovdje sad smo ekstra ovo odradili. Stavit ćemo sada ovo. Evo je ona pored, gledaj što se guraju kao nešto, smeškaju se. Ok, ajde stavit ćemo ovako. Snimili smo i senovci sada igricu sa njom, tako da sada idemo da izeditujemo. Imamo ovdje jedan poklončić, što ćemo poslije da odradimo. Ok, čekaj, da imamo što ćemo staviti. Ajde stavit ćemo sada ovako, pa ćemo staviti ovako. Idemo sa gornje strane, imamo ok, ekstra. Idemo to, pa idemo ovako. Kompjuter se pokvario, čujem. Šta bi sad mogli... stavimo ovako, ja da će ovdje gore biti crveno, ali nema veze, ok, i ne možemo više da stavljamo. Koje sranje, ali nema veze, nakar da smo mogli još jedan, ali nema veze. Ok, stavit ćemo ovako, stavit ćemo ovo, idemo proces. Ok, subaju napali, 97% interesovanja i novi rekord za editing 2750, ekstra. 653.000 i serovci, 653.270 subova imamo, snimili smo sa našom devojčicom, smo snimili klip. Idemo gdje, ok, idemo ovako, dođe ovamo bre. Moramo da je oženimo, brate, kako umemo i znamo. Ok, 18. level smo, što je ekstra. Znači, ovo je baš ekstra. Ok, ajde, pričaj s njom, ajde, mora da poraste ovo, bre, ajde, bre. I senovci, klip je izbačen sa njom, znači, bije preglede ekstra. Ja mislim da će biti ovo dobro, ok. De bežiš ti, ajde, mora da pričate sa mnom. Nalo, bre, devojčice, nemoj ti tu meni da bežiš. Ok, moramo Matendo Z, znači, Tedo Z da snimimo gameplay, ok, za $432 i senovci, ok, prihvatam to, ali moramo da idemo da kupimo to, znači moramo to da kupimo, do septembra 29. moramo da snimimo, znači za 5 dana moramo to snimiti, što prije ni malo loše, moramo samo da kupimo taj Matendo Z, evo ga, $249, kupujemo ga, to je to.
Kupili smo, imamo 5846 dolara i evo je igrica što trebamo mi da snimimo. Ok, snimit ćemo je. Znači do 29. septembra mi moramo tu igricu snimiti. Evo ga. Evo ga i Nintendo ili ti Nintendo. Ok, deta igrica, to je ova, želi gameplay i evo ga. Ok, i sjednoci, pozvala nas je Clarissa da idemo da gledamo film, što ćemo i uraditi. Znači, ovaj sad se klip uploaduje. Evo je, ovo je Clarissa, ili tako? Čekaj ja da vidim. Ok, level 22. jeste, to je ona. Tako da, ajdemo prvo da popričamo malo. Da popričamo i onda idemo da gledamo sa Clarissom film. Znači, ovo će biti uzbudljivo. 690.000 subova imamo u Senuci. Kako mi brzo napredujemo. Ok, oni i dalje ovdje pričaju nešto. Ali mi ćemo sada ići... Ajde ovamo, polazi. Idemo da gledamo film. I spava nam se, a i gladni smo. Ali nema veze. Kada je Clarissa u pitanju, moramo da idemo. Ok, ajde malo ovdje da se slikamo kao. Begaj bre ti, šta ti? Ajde, moram slikati. Gdje je Clarissa pobegla? Clarissa? Ajde, idemo. Idemo da gledamo film Clarissa. Inači, senovci, evo sad ulazimo da gledamo film. I sad dok gledamo film, moramo, ok. Ajde, sešćemo ovdje, ajde. Ja sedim ovdje, neću pored ove likuše da ona slučajno ne bude ljubomora, znate. Možda bude ljubomora. 692.000 suba, imamo 11 miliona pregleda, što je ekstra. Ok, gledamo sada film sa Clarissom i Senovci. Morat ćemo i Senovci da smuvamo Clarissu. To je, morat ćemo da je oženimo kako umemo i znamo. Tako da, vidjet ćemo da li će nam to uspjeti. Inače, ovaj klip će biti malo duži. Zato što ste pisali dosta komentarima s tim i malo duže od 30 minuta ili tako nešto. Evo, ovaj klip i Senovci će biti duži. Eto, ispoštovao sam i hvala vam puno što pišete komentare, što mi uopšte gledate. Znači, hvala vam puno i dajte mi veliku podršku. Znači, hvala vam puno od srca i Senovci. Tako da nastavit ćemo, naravno, sa YouTubers Life. Znači, idemo, bukvalno 696.000, 700.000, bukvalno, prošli klip smo prešli 500.000, sada 700.000, što je neverovatno i Senovci, ili tako? Ok, oni još uvijek gledaju film. Ne znam ni kad će se završiti ovaj film, ali nema veze, sačekat ćemo, jel tako? Film se završi, Senovci, i sada mi idemo kući. Da, idemo kući, moramo da snimimo neku igricu da nam ne bi slučajno pali subovi. Ovaj klip je tek sada izašao, što je ono, dobro, nije loše. Ajmo mi sada da spavamo. 687 dolara smo zaradili od prošlog klipa, što je neverovatno. 700.000! 700.000 i Senovci smo stigli, neverovatno, znači 700.000. Ja ne mogu da verujem. Znači, ja ne mogu da verujem. Okej. Ajde sada, idemo, čekaj ovako, idemo Clarissa, idemo da četujemo sa Clarissom, znači gledajte bukvalno koliko se popunilo ovo, znači još malo nam fali i tu i moramo da je zaprosimo, znači evo, dopisujemo se sada sa Clarissom i sada kada završimo dopisivanje morat ćemo snimimo odmah još jedan gameplay, 730 dolara od prethodnog klipa i Senovci, ovo je nevjerovatno, i 798, gledaj, 800.000 pregleda. Au, brate, kako mi napredujemo. Svaka nam čast. Ok. Ajde, ideš malo da jedeš. Ok, završi dopisivanje sa Clarissom. Ne može, mislim, malo. Pozvaćemo je poslije malo u stan. Ok, ajde, jedi sandvič. Ajde, pozvaćemo sada Clarissu. Gdje je Clarissa? Idemo ovdje. Invite to home. Ok. Evo, kaže da će doći. Ok. Ona došla već, a? O, evo je, gdje si? Joj, šta misliš, da li da stisnem na kiss? Ajde, idemo na kiss, pa šta bude da bude. Ajde, vidim da li će se naljutiti. Dođe vamo. Šta? Ne! Ne želiš! Joj, ispalila me. Okej, ajmo pričamo. Moram da pričamo malo. Okej, idemo ovdje. Moramo da je popravimo malo raspoloženje. Nije tela na odmah da se poljubimo, ali dobro, nema veze. Teška ova devojka, mnogo teška ova devojka. Teško ćemo da je spuvamo, ali dobro. Ok. Idemo ovako. Ajmo malo da damo i poklončiće, pa ćemo da pričamo opet. Znači, morat ćemo sve. Ok. 300. Ok, ovaj, brati, kako otiš ovaj klip, ovo je neverovatno. Ajde vidimo samo da li je izašla neka nova igrica septembar 28. je. Ajde, kad završiš pričanje sa njom, idemo da vidimo da li... E, okej, završiš su pričanje. Ajde, ti igraj malo tu.
igrice malo, ajde, budite tu kod mene, Clarissa. Ok, 17, septembar 13. je izašla ova igrica za PSP. Ok, da vidimo da li je izašla septembar 21. Ok, kupit ćemo ovu igricu Nintendo Z. Ok, avgust 6. Joj bre, tu u avgustu još izašla igrica. Ok, da vidimo da li ima još neka slučajna igrica. Ok, a u septembra, brate. Septembar, treba bi neki malo bliži. 10. Amazing. Ovo, ne znam šta je. Septembar, da imamo koji još, 23. 22. Ok, ima ova igrica, ima i ova igrica. Ok, septembar 25. ima i ova. Ok, kupit ćemo to, 102 dolara. Ok, kupili smo ove igrice i senovci, sada ćemo da snimimo ove igrice. Nove što su izašle. Ajmo mi još malo da pričamo sa njom. Idemo to, idemo i to. Moramo da se popuni ovo do kraja i da je zaprosimo i senovci. Znači, moramo. Okej, jedna igrica je stigla. Evo je i druga igrica. Gledaj koliko igrica i senovci mi sada imamo. Ovo je stvarno neverovatno. Okej, evo još jedna igrica je stigla. I... Opa, otključilo nam se još nešto, tako da ćemo sada ovo ovde. To je to. To je to. Idemo ovako. To je to. I idemo sada da snimimo i senoci novu igricu. Ok, sad je septembar 30. Ovo je 25. Ok, ajde idemo snimimo. Da li da stavimo walkthrough ili gameplay? Ajde gameplay, pa da vidimo kako će se pokazati ova igrica. Pa ćemo onda, ako se dobro pokaže, onda ćemo walkthrough da snimimo. Ok, Clarissa nas sad invajtuje, to je zove nas da idemo da gledamo, to je invajtuje nas na žurku. Tako da hoćemo, Clarissa, evo čim sada ovo sredimo, ovaj sada klip, idemo na žurku. Ok, i senovci, došla je nova kartica, ekstra. Tako da idemo sada, da, ok, ovo se sada render pa će se uploadovati, 19. level smo već. Ok, 320 nam bili uzeli za stan, nije puno, to zaradimo za jedan klip. Ok, gdje je Clarissa sada? Ok, ovo je Clarissa, ali tako? Uvijek je zaboravim, da. Ovo je Clarissa, ona nas je pozvala i morali smo da idemo, pošto želimo da je smuvamo. Pazite još koliko je ostalo, znači još malo samo. Evo sad da igramo sa njom, džuskamo. Ok, ok, ovo će se popuniti do kraja. Ajde još malo džuskamo. Malo sa Clarissom. Clarissa, ajde da vidimo sad. Idemo ovako. Jao, lepotani. A zašto mi to radiš, Clarissa? Oj, Clarissa, Clarissa, Clarissa. Ok, ajde da pričamo malo, ajde. Ajde damo posle i malo poklončić, jel' tako? Jaooj! I senovci, pojavilo se Srculenčić iznad gore. Srculenčići se pojavili. Jaooj, ajmo malo da igramo sada. To je da pričamo, u stvari. Znači, senovci, Srculenčić se pojavilo iznad Clarisse. Bukvalno polako, ali sigurno je osvajamo. Znači... Polako, ali sigurno je osvajamo, jel' tako? Okej, okej, Clarissa, ja se izvinjavam, ali ja moram da idem. Izvini. Ćao! Ali vidjet ćemo se uskoro, Clarissa. Ajde, nemoj da budeš tako. Vidjet ćemo se uskoro. Okej, ovo postaje sve zanimljivije i zanimljivije, što je ekstra. Okej, ovaj klip se sada tek sad se u stvari uploaduje. Mi ćemo idemo malo da ospavamo. Spavamo sada malo ovaj klip. Opa, dobro. Dobro, nije loše, ne prolazi loše ovaj klip, ajmo mi samo malo da žderemo nešto, to jest da jedemo. Okej, da idemo sandvič, ajmo, idemo da jedemo sandvič. To jest, uzeli smo salatu i sandvič, nemam pojma, ali nema veze. Okej, ajde sada odmah da snimimo i drugu igricu, čisto da imamo, pa da pozovemo ponovo Clarissu kod nas, jel' tako? Okej, ovu igricu smo sada snimili, septembar... Ovo je sad septembar 22. Ok, snimit ćemo sada ovu igricu da vidimo kako će ova igrica proći. Da vidimo koliko će preglede nabiti. Novi rekord za editing. 2964, 63% interesovanja, što je ekstra. Tako da, ovo se sada renderuje i senovci. Imamo 723.706... opa, 723.831 sub. 13.000 smo dobili od prethodnog klipa i on je napio 411.000 pregleda, ali još raste i 357 dolara, to je bukvalno za onaj stan koliko mi plaćamo. Ok, nisam video, čekaj kada kliknem ovde da vidimo ovako. Ok, 950 dolara u sljedeći stan, gledaj ovaj stan kakav je, čoveče, ali ne možemo u njega da pređemo. Ok, legle su nam pare. Ok, da imamo za posao, pazite ovo, 10 sati 100 dolara,
Čoveče, $100. Ajmo sada i senoci mi malo da časkamo sa Clarisom. Dok se ovaj klip... bre, on je izašao već. Ja nisam ni primetio. Sad sam tek video. Okej. Okay. Kompjuter se ovdje pokvario, tako da ćemo ga popraviti. I ne znam da li senoci sada da kupimo mi bolji kompjuter. Da. Teo sam da kupim bolji kompjuter. Okej. Okay. Oni se i dalje dopisuju se. Okej. Okay. Ajde, prekini dopisivanje, mora popraviti kompjuter. Okej. Okay. Ne, brate, neću, brate, da gledam. Izvini, brate. Ne, ja ne varam moju Clarisu, brate. Ne mogu da je varam. Žao mi je, ali tako je kako je. Okej, idemo u Go Shopping da vidimo da li izašlo nešto novo. I senoci, razmišljam sad da li da kupim... da li da kupim ovaj kompjuter od $1,250. Ima ovaj od 800. Pazite kakav je gledao, je od 1250. I jao. Okej, brate, glede, šta ovdje sve ima, čoveče. Okej, da imamo, sad imamo novi miš. Ima, znači, ovaj novi miš od $84, ajde, uzet ćemo ga. I moramo da uzmemo novu webcam, da imamo koju bi mogli da uzmemo. HD, ajde, uzet ćemo ovu. I to je to, $544. Okej, uzeli smo to, pa ćemo sljedeći put da uzmemo i senovci novi kompjuter. Da vam zamenimo ovaj naš stari kompjuter. Ok, sad čekamo da vidimo da nam stigne sad to ovamo. Ok, na PlayStation 2 da stimo Hindu. Ok, za $456, ok, može. Ok, može, ti mi to pošalji. Ok, ajde sad imamo mi da, malo da jedemo. I moramo da stimimo do oktobra 12. ovog. Ok, nikakav frka. Ok, ajde jedi malo hot dog. Da li je ovo stiglo ono što bi poslao? Jeste, to je ta igrica što mi moramo da snimimo. Snimit ćemo je sada odmah. Okej, okay, i stigo nam je novi miš. Da, evo ga, tu je pored odmah. I nova web kamera. I ona će sad doći mjesto ove. To je to. Kako smo se sada nabuđili, senoci? Neverovatno, znači, neverovatno. Okej, okay, i ova igrica pada dole, znači na crveno je, a moramo da snimimo sa ovog. Ok, traži samo gameplay. Jeste da je na crveno, ali obećali smo ovom liku. Prihvatili smo da hoćemo da snimimo za njega ovu igricu. Tako da, ajde, nema veze, snimit ćemo je. Ok, full HD. Pazi ovo. Pazite ovo, sve u minus. Znači, ako stavim u 4K, imat ćemo samo 23 ovih poena. Ok, full HD, 37 poena. Ako stavimo standard... rezoluciju 44 poena. Ok, ništa, stavit ćemo u full HD samo, ajde. Imaćemo 37 poena, tako da je to. Ok, senoci, snimili smo klip, sada smo ga izeditovali. Opa, 20. level smo, ok, ali pazite, prvi put mi sad ovo desilo, senoci, da mi je sve na zeleno. Pazite ovo, sve na je zeleno, što je neverovato. Ok, stavit ćemo ovako, stavit ćemo ovo i stavit ćemo ovako. I idemo proces. Što je, ovo je neverovato, znači 3000 poena smo dobili za editing. Stvarno svaka nam čast. Ok, idemo na public. I nova kartica je došla. Ok, ajde, učitaj je. To je to. Idemo sada i senovci mi ovaj, da invajtujemo ovu našu ovdje kod nas Clarisa. Idemo, opa, invite to home. Ok, kaže da dolazi. Ajde, dolazi. Ok, idemo mi malo da ospavamo, čisto da ne budemo umorni kad ona dođe. Ako već... Ona je već došla. Ooo, Clarisa, kako si ti brza. Ok, ona nam je uplatila, to jest, ili ona je lik nam uplatila što smo snimili za njega igricu. Slabo subo dobijemo, pošto znate da ona je igrica na crveno bila, ali smo obećali da ćemo snimiti. Ok, ajde idemo ovako. Idemo ovako. I sad ćemo snimiti opet sa njom da snimimo neku igricu. Znači, moramo s njom da snimimo opet neku igricu. Ok, ajde, pričajte malo. Ajde, mislim ono. Ok. I onda ćemo da idemo da snimimo neku igricu sa njom. Je li tako? Ok, ovu nećemo. Jesmo snimali, da li ćemo ovu? Ovo je na zeleno. Ok, da vidimo šta možemo da snimimo sa njom. Ovo je, ok. E, da uzmemo ovako ove trke kao, a? Ok, i ovo je na zeleno, ekstra. Možemo da snimimo sa njom ovaj video. Tako da, idemo da snimimo sa njom ovaj video. Ok, senoci, ovaj klip se sada renderuje što smo snimili sa njom. Tako da, idemo mi sada ovdje malo da ospavamo i da jedemo.
To je tu, Clarissa je još kod nas u stanu i Senovci. Imamo 740.000 subova i 12 miliona pregleda, što je stvarno neverovatno. A da imamo, šta imamo mi još ovdje? Okej, okay. Mi imamo hamburger. Ajde, hamburger da jedamo. To je to, Clarissa ti neće da jedeš, a? E, da li da probamo sada da je poljubimo? Doći vamo, Clarissa. Okej, okay. Sad ćemo vidimo da li će hteti. Poljubili se! Čekaj, jel su se ovo poljubili bili? Ja ne mogu da verujem. Poljubili se! Oooo, oh, to je to bre. To je to. Jaj. Čekaj, šta ćemo sad? Ajde poklon, to je to. Poklončić, eti poklončić. Okej, okay. Da li će htjeli teti da se poljubimo? Okej! Okay. Ali nešto je tužno kad se ljubi sa mnom. Valjda se lepo ne ljubim, a? Okej, okay, ajde idemo sada, to jest nećemo sad ništa više s njom, nećemo da je gnjavimo mnogo, znate ono, sada preteramo sad tu s njom. Okej, okay, da vidimo sada, da prodamo sada Insenovci neke igrice, znači moram da prodamo sada neke igrice da vidimo. Okej, okay, ovu smo ono što smo dobili igricu, okej, okay, da vidimo, crvene igrice, okej, okay, to je ova, idemo tu i da je prodamo, da nam nesto i tu za džabe. Mislim, šta će nam? Okej, okay, čekaj, idemo ovako, još crveno. Nije valjda su na zeleno, bre. Okej, okay, evo je i ovo je na crveno. To je to, idemo da je prodamo. Mislim, prodali smo je već. Okej, okay, da idemo još koja ima na crveno. Okej, okay, ovu ima ovdje. Ne, brate, zašto izlaziš? Okej, okay, nadam se da će nas sada nas pozove ova naša. Idemo opet da gledamo nešto. Ok, idemo i ovo da prodamo za 15 dolara. Nije loše. Stvarno nije loše da cabrio Porsche parkiraš u boju garažu. Ajde, prodamo i ovo. Ok. Mislim, šta će na tu igrice? Dosta od igrice isto može da stane ako ih složi on. Pošto gledajte kako ih razbacao. Mora to da složiš, bre, prijatelju. Nemoj da si aljkav. Ok, ajde to. Ovaj klip 362.000 pregleda ekstra. Nije loše. Brat, ima dosta igrica ovih na crveno, ali okej. Okay. Idemo, šta nam radi? Ne radi ništa, a? Boli tebe uvo. Clarissa, znači, ono. Bićeš mi žena, to da znaš. Nemoj tu da se sekiraš ti ništa. Okej, okay, idemo tako. Okej, okay, nećemo više prodavati da ne gubimo vrijeme, nego idemo sada u Go Shopping. Idemo Go Shopping i Senovci, kupajmo novi kompjuter! Da! Kupujemo novi kompjuter, okej. Okay. Gdje je? CPU 1250 dolara, okej. Okay. Bum! To je to. Kupili smo novi kompjuter! Okej, okay. Moram da kupimo i nešto odavde, brate. Mora neko da se obučemo ekstra. Da vidimo, ovo će morati da kupimo. Ovo kad za venčanje. Znači, ovo nam je za venčanje. Okej. Okay. I pantalone neke. Moramo da uzmemo... čekaj, da imamo, naočare. Okej, okay, gledajte ove naočare kakve su. Okej, okay, ajde da ih kupimo te. Ajde, kupit ćemo i ove. Da imamo, kačket. Gledaj, Pikachu kačket. Kapa, to jest, gledaj. Okej. Okay. Da imamo dalje. Dobro. Da imamo dalje. Čekaj, moramo da kupimo kravatu, bre. Ajde, uzet ćemo ovu kravatu. I idemo... To je to, kupili smo i ovo, što je ekstra. Idemo sada da snimamo za čas, okej, okay, sada me ostiglo. Ovo stiglo kompjuter, gledaj kakav je zver od kompjutera. Čoveče, gledajte kakav kompjuter i Senovci, a? Kida. Okej, okay, idemo sada da snimamo sada jednu igricu. 6000 imamo, znači pali smo, ali nema veze. Okej, okay, idemo snimamo još jedan gameplay ove igrice. Okej, okay, Senovci, klip se renderuje. Mi imamo 752.000 suba, evo je ova, još ovdje kod nas. Okej, okay, ajde da popričamo s njom da vidimo šta radi, kako je, kako je se sviđa naš stan i to. Ajde. Ja. Ajde se poljubite se malo. Okej, još pričaju. O, kakav je to poljubac. Evo ti poklončić da ne plačeš, ajde. Jeee. Okej, okay, Senovci, znači ovo kad stigne do kraja, mi možemo da je venčamo, to jest da se venčamo. Okej, okay, ajmo mi samo malo da spavamo. Okej, okay, ona tu na naš kompjuter, neka je.
Ajde, imamo da li je izašla neka slučajno neka nova igrica. Ok, za Nintendo izašla neka. Sad ću da vidimo. E, nemoj na kompjuter, ja idem na kompjuter. Izvini, Clarissa, moram da ustaneš. Izvini, stvarno. Idemo ovako, tu. Oktobar 17. Ok. Oktobar. Oktobar 2. Dobro, oktobar 3. 4. 6. 8. 8. 12. Ok, uzet ćemo ovu igricu, oktobar 13. 15. 17. Ok, ovo je još na žuto, oktobar 16. Uzet ćemo ovu, oktobar ovaj na žuto, dobro, da vidimo, oktobar 15. Ok, da smo uzeli ovu, nismo uzeli, ok, uzet ćemo i ovu igricu. Ok, uzeli smo sad ove tri igrice, to je to, i čeka da nas igru sad ove tri igrice, pa da ih snimimo, pa da vidimo kako će one proći. I to je to, odmah. Ok, ajde, idi ti jedi malo, pa da snimiš klip. Ok, ajde, jedi to. Idemo open, evo je prva igrica je stigla. Ekstra. Ajmo dalje, idemo ova igrica. Ok, slupovi sada slabo idu, a imamo 758.000, znači, bukvalno još malo i senuci pa milionče. Brzo, stvarno smo ovdje sada napredovali, stvarno ono ekstra. Ok, ajde, idemo sada snimimo igricu. Oktobar, da nađemo onu, ovaj 16. Ok, pre dva dana je izašla. Ok, ajde stavit ćemo ovako, kao prvi. To je to. Idemo dalje, next. Idemo, da snimimo. 96% interesovanja i senoci, 3124 poena za editing. Ovaj klip smo stvarno sabili. Ok, ovo nam se otključalo, tako da ćemo sada ovo upgradeovati. To je to. I poslije idemo da upgradeujemo ovo za review. Ok, brate. Znači imamo ovdje još dosta easter egg-ovi. Ok. Ovo je ovamo za boxing. Ok, to je to. 21. level smo, što je ekstra. Ajde, idi malo da spavaš. Ok, malo smo napustili našu Clarissu. Znači, Clarissa, kako si Clarissa? Ok, ne znam zašto render i dalje ide sporo, a imamo novu mašinu od 1250 i senovci dolara. Ovo je znači nevjerojatno. Znači, imamo... Novu, znači, bukvalno imamo sve novo ovdje. Imamo mikrofon, kameru, tastaturu, miš i kućište. Osim, znači, nemamo samo monitor novi, ali dobro, ovi monitori su stvarno jako dobri. Ok, gledajte ovaj klip što ide ekstra. Znači, sviđa mi se kako ide. Ok, Clarissa, dođe vamo, Clarissa, ok. Dođe vamo, želeo sam ti se, Clarissa. Gdje beži bre ova Clarissa samo? Clarissa, dođe bre malo da pričamo bre. Ok, ajde, pričajte malo, pričajte, ajde, mislim ono. Ok, je ovo izašla za Xbox neka igrica? Ok, oni sada pričaju, ajde, samo pričajte vi. Neka ovo poraste što više može gore. Ok, da idemo ovako. Znači, ovdje moramo da stignemo do 1 milijona, imamo 750, dobro. Ok, gledaj kako se smeju kao. Ok, to, ajde, pričajte, ajde ovako, to je to. I to je to, ok. Tako neka malo priča i to, nek se zezaju. 450.000 pregleda, 25.000 subova smo dobili na ovo. Ovo je neverovatno, znači ovo je neverovatno. Stvarno ekstra. Ok, ovo sad ide malo sporije. Ovdje trebamo dosta da pričamo sa njom, da bi se ovo što brže uploadovalo. Ok, stiglo nešto za PlayStation 3 da snimimo. Ok, za 315 dolara, ajde. Ok, prihvatam. Ajde, može. I to mora snimimo do oktobra 27. Ok, nema veze, samo čekamo da nam to stigne. Mi imamo play... da li sam pročitao za PlayStation baš? Ok, evo je, to je ova igrica i ajmo odmah sada da je snimimo. A trebamo do 27. sad je 22. Nema veze, snimit ćemo sada odmah. Jaj, ova pada, brat, za PlayStation 3. Šta hoće on, gameplay? Jel' tako? Kolab! Moram s njom da snimim. Ok, moram s njom da snimim ovu igricu, znači, ok, ajde, snimit ćemo sa njom, znači, tražili su da snimim sa njom ovu igricu i snimit ću, jeste da je na crveno, ali, dobro, šta ima veze. Ok, senoci, snimili smo sa njom, ok, ovo me i vajtoje, ne mogu, brate, beži, tu mi je Clarissa, ti normalno, ti uđeš tu prvi moje devojke, čoveče, Ok, snimili smo izjednuti s njom, sa Clarissom, naravno, onu igricu, sada se ona renderuje. Ok, ajde sad pričajte, brate, morate više da se smuvate, ajde bre, to jest morate da,
Okej, okay, ovo je gladan, brate. Ajde, idi, jedi. Okej, okay, ova igrica je izašla. Ajmo sada mi malo da odspavamo, jel tako? Stigli smo na 795.000 supa, što je neverovatno, stvarno dosta napredujemo. I šta sad možemo da radimo? Ajde, 7.875 imamo, što je neverovatno, stvarno. Ovo imamo, dobro, ovo se pomalo sada samo popunjava, znači... Vrlo malo, znači se pomera, ali okej, okay, nema veze. Ajde idi sada ti malo da učiš, a? Šta ti misliš? Pusti sad malo Clarisu, okej. Okay. Uči sada malo. $305 smo zaradili i dalje ide ovaj klip. 800.000 i senoci, 800.000 imamo subova. Ovo je stvarno neverovatno. Dosta smo napredovali, bukvalno bližemo se, jako brzo se bližimo. Milion subova, što će biti neverovatno, brate. Znači jedva čekam. I onda ćemo pokušati ovaj u sljedećem klipu da ovu likušu, to jest našu Clarisu, oženimo i onda da živimo zajedno. Tamo će se pojaviti ovdje još jedan, znate, ovako ovdje. Ok, ona je, inače, ona, ko da smo se mi već ženili, pa ona je sada non stop kod mene, vidite. Znači, non stop je tu oko mene, što je ono ekstra. Tako da i senoci, ovaj još uči ovo, znači stiglo je do ovde, okej. Okay. Ajde sada ti ideš da snimiš ti jedan klip, brate, a? Šta ti misliš o tome? Pa ćeš poslije da nastaviš da učiš, okej. Okay, ajde sada, oktobar 15, okej, okay, idemo gameplay ove igrice. Ajde sad zameniš to pa ćeš poslije da učiš, ajde. I senoci, sada stavljam u 2K rezoluciju ovo, znači u 2K rezoluciju ćemo staviti. Okej, okay, i stavimo ovo, bre. Okej, okay, ajde, idemo. Next, idemo da snimimo sada ovu igricu. Snimili smo i senoci sada ovu jednu igricu. Ajde, sad idi ti malo uči. Ajde, tako, idiš da učiš malo. Da bi ti, Clarisa, ništa nešto uradila, jeli, sa mojim pratilacima. Alo, Clarisa, nemoj da se svađamo ja i ti. Ja bih ovdje završio klip, znači hvala svima što ste pogledali. Eto, jedan malo duži klip, tražili ste, tako da, eto. I pišite dole u komentarima ako sam nešto propustio ili tako nešto, pišite slobodno dole u komentarima i ja ću naravno pročitati i popravit ću to u sljedećem klipu. Tako da u sljedećem klipu i senoci ženimo sigurno ovu našu Clarisu. Znači moramo da je oženimo u sljedećoj epizodi. Tako da i senoci, to je bilo to što se tiče, kažem vam, ovog gameplaya, a mi se vidimo u sljedećem. Do tada je veliki, veliki pozdrav!